I pozdrav poštovani gledaoci, dobrodošli na novi video na kanalu Najsus TV Production. Kao što vidite, opet vas ovde 220 subscribera. Znači, ljudi moji, 41 subscriber sam dobio za 45 minuta. Znači, svakog minuta po jedan subscriber. Moram na ovome da se zahvalim mome prijatelju Radovanu Džuberu, znači kome dugujem iskreno poštovanje i moju naklonost. Znači, brate moj, svaka ti čast, hvala ti kao bratu. Ne znam kako da ti opišem moje osjećanje. Znači, plakao sam kao malo dete kada se ovo dogodilo, zato što godinu i 4 meseci tačno snimam za YouTube, da bi tek posle godinu 4 meseci stigao do 220 subscribera. Neko snima 2 meseca, 3 i ima po 1500-200 subscribera, ja za godinu dana i 4 meseci sam jedva stigao 220 da sakupim. To je zato što snimam Yu-Gi-Oh, zato što sam snimao kolekcionarstvo, numizmatiku, antikvitete, diorame. Znači, želim da izložim dalji pregled kanala. Želim da se zahvalim Luni Gamer. Znači, Luna će od mene dobiti ovaj logo, pokudno dobro crtam, kao takođe i Radovanu ću ponuditi da mu uradim logo i ovaj baner, unikatni naravno, znači kao što su neki mogući na Instagramu, kao što možete da vidite. Evo, sada ćemo ući u slike. Znači, ovo su moji crteži, to možete sve da nađete na Najsus TV Production u opisu profila. Znači, evo, ovo su crteži koje sve sam ja crtao ovo svojom rukom, tako da će pojedini ljudi da dobiju logoje koje zaslužuju. Znači, želim da se puno zahvalim na 220 i na 220 subscribera Radovanu Džuberu i Luni takođe, koja mi je sama subscribeovala s 11 kanala. Tako da, hvala vam ljudi moji, ovo je klip na brzinu snimljen, znači samo da se zahvalim, da ne mislite da sam nezahvalan. E ovako, nadalje, na ovom kanalu bit će, znači, različiti kontenata. U prvom planu će biti Yu-Gi-Oh! Duel Links i kolekcionarstvo i diorame. Znači, antikviteti, diorame, Yu-Gi-Oh! Duel Links. Iza toga snimat ću PES i neke dojave za kladionice. Ali da, vraćam se Yu-Gi-Oh! Duel Linksu u aktivnom snimanju i počet ću pored toga da izbacujem svaki treći, četvrti dan po 1-2 klipa o antikvitetima i dioramama. Znači, ljudi, ako vidite da 2 dana, 3 ne izbacujem klip, ne mora da znači da sam prestao, da sam odustao. Ako ne izbacim Yu-Gi-Oh! Klip 5 dana, a za tih 5 dana izbacim 2 klipa ili 3 klipa o antikvitetima i dioramama, to je zato što imam 58 snimljenih klipova za antikvitetima i diorame koji su uploadovani na YouTube-u i samo čekaju da budu izbačeni. Znači, želim da dignem svest omladine o tome koliko antikviteti i diorame su zabavan i lep hobi. Znači, to je jedan hobi koji je prelep, znači skupljanje modela različitih antikviteta. Evo ovde možete vidjeti automobile koje skupljam, oni koštaju malo mnogo. Znači, snimaću klipove kao što su Srbija železnice, ove naše lokomotive. Znači, to je ono što volim. Ne morate, ne tražim od vas da gledate klipove i sve, samo možete da bacite like i komentar, ništa drugo. A naravno, na ono što vas zanima, možete da komentarišete i da lajkujete i da šerujete. Tako da još jednom hvala Radovanu, hvala Luni. Sada idem da se malo smirim, jer je ovo bila prevelik doživljaj za mene. U narednih 2 dana ću izbacivati Yu-Gi-Oh! Klipove, izbacit ću
davaću giveaway za 200 subova, znači bit će giveaway za 200 subova, još ću vidjeti šta će biti giveaway, tako da ostanite uz kanal Najsus TV Production. Hvala još jednom Radovanu i Luni, sada idem da radim logo Luni i da radim Radovanu neku pesmu ili logo, nešto što će im značiti, što će imati od mene kao znak podrške. A vama svima drugari hvala, kome god treba logo ili baner, a ne može da napravim nešto, neka mi se javi u Instagram, imate u opisu svakog klipa moj Instagram profil, tako da uđite, kontaktirajte me slobodno. Do sledećeg viđenja, pozdrav i svako dobro od Najsusa.